Da bismo uradili još jednu lepu golubarsku priču, došli smo u Mali Mokri Lug. Ovdje ćemo snimiti priču o jednom od najuspješnijih golubara Saveza Beograda. I uopšte mogu reći da je on jedan od najuspješnijih golubara u Srbiji, ne samo po broju ostvarenih rezultata, već i o titulama koje stoji iza njega. A reč je o Ljubiši Stojanoviću Bakalcu. Ljubiši, ja moram reći da posle ovoliko godina prijateljstva, druženja i saradnje s tobom, da je meni izuzetno drago što danas ćemo zabeležiti jednu priču o tebi. Ti imaš puno ovakvih priča, ali ja bih želeo da ova priča bude posebna. Znači, jednostavno da prikažemo tvoj neki golubarski put, razvitak i ovdje gdje smo došli danas. Ovo je 2020. godina, početak februara, znači nova sezona je pred nama, mnoge godine su ostale iza, a mi ćemo da se vratimo, da kažem, ja bih volio tako, negdje u prošlost, u tvoje prve početničke golubarske korake. Kako je to izgledalo? Pa, ne znam da zaboravljamo, s obzirom da smo više puta pravili emisije, to je počelo davne 68. godine, sam 10 godina svoje starosti, otac mi je bio golubar. Samo malo glasnije. Pa sam uz oca počeo da golubarim. To je sve bilo od dječačkog golubarstva do nekih 74. godine. I posle toga dao mi je golube Nikolić Miodrag Džeki, koga sam x puta spominjao. I njemu se i najviše zahvalio, on je bio takmičar svetskog kalibra, samo što u to vreme nije bilo takmičenje kao sada, recimo da se pravi po 12-14 sati, ali on je čovjek tero sve moguće utakmice od majskog kupa, društva, sene, region, opština, region. I ja sam to poprimio od njega i tako da ja sada ne propustam ni jednu utakmicu, teram sve živo, od društvenih kupova do dekana. Kada smo kod rezultata, ti imaš veliki broj ostvarenih rezultata, koliko je to otprilike? Pa negde oko 180. Broja sam do 150-160, ali sad zadnjih par godina nisam da ima tamo na rating listi neki 120-130 rezultata, ali ima onaj, pošto teram dosta kupova koji se ne rangiraju, jedan kup se rangira, recimo teram tri kupa, dva se ne pišu nigde, čisto ono takve žene da bi se družili. Ja ne volim da pustim golube ni za sebe, a da nemam drugari i prijatelji bršte, znači čim ispadne situacija gdje ima komisija, ja pustim društvenu utakmicu, kup, nije bitno šta, onaj memorialni kup društva, propagandni kup, majski kup, da bi se družili, da ne sedim sam. Kao što sam rekao, ti si jedan od najuspješnijih takmičara u Srbiji, pa hoćeš mi reći koje mjesto zauzimaš na rating listi Saveza? Pa, sada sam momentalno peti. Za 2018. 2019. vidjet ćemo kada budeš ispostavio, da će biti peti, šesti, sedmi. I do sada sam išao krupnim koracima do gore, to su sve bili onaj ljudi starije kova, međutim sada tu su ispred mene mlađi ljudi, Šulović mlađi od mene, Kine isto mlađi od mene, Jović isto mlađi od mene, to su isto izuzetno žestoki takmičari koji teraju sve i ne verujem da ću moći da istignem. Verujem da ti je drago što se nalaziš u takvom društvu. Kako ne. Drago mi je, ja sam težio svoje vremenski, dok sam bio mlađi, da izađem na rating listi na prvoj stranici i to se već nalazi zadnjih par godina, a zadnjih 10. godina sam na rang listi najuspešniji takmičar Beograda. Znači, ja sam sada peti, bio sam šesti, sedmi, onda tu je Toma Danilović, Novica Vučić, to su odlični takmičari koji su tu, Teša iz Zoran, od Beogradske golubara. To su najuspešniji takmičari Beograda po rating listi. Veliki broj utakmica donet je veliki krug, da kažem, prijatelja, to prijateljstvo sa sudnijama koji su prošli kroz tvoje dvorište, verovatno se nastavio i u daljem životu. Kako ne. To mi je nešto najdraže. Znači, od prvih momenta mog takmičenja do dan danas, time mogu da se pohvalim da nikada nisam imao sukob ni s jednom komisijom. Svi su dolazili kod mene, odgledali golube i otišli zadovoljni kao prijatelji, kao drugari, bez obzira da je bio rezultat dobar ili loš, ili čak i da nisam imao. Tako sam stekao bezbroj prijatelja kroz cele Srbije.
i jedan od najdražih prijatelja mi je Milivoj Bogdanov iz Renjanina. On je sudio utakmicu 2006-2007, da sjetimo se, bilo Srbije ili Balkan. I sada smo onaj kućni prijatelji, što je i on sam rekao, ne prijatelji, braće, ne po krvi, što je on isto rekao, nego onaj, to je drugarstvo na visokoj nozi, njegova familija isto, porodica, deca i moje deca se izuzetno druže, onaj, poštujemo se i tako. Pre nego što te budem pitao, u stvari pre nego što mi budeš pokazao jedne od najvrednijih nagrada koje si ostvario u svojoj dugogodišnjoj karijeri, ja bih prvo da pogledamo golubove koji su doprinjeni tome. Ako bi mogu da nas uvedeš u matično jato i da objasniš neke linije golubova, jednostavno da upoznamo golubare Srbije, kakva je to snaga, mogu reći, s kojom ti raspolažeš, pošto su tvoji golubovi izuzetno lepi, a imaće ti prilike i da vidite, i da mi objasniš linije tih golubova. Jednostavno, ovo je jedna lepa priča koja će i tebi, nadam se, ostati u lepom sećanju. Nadam se da će biti tako. Ovaj par Mavijana, to je Mavijan linija tih Tysona. On je 2010. godine onaj koji buče poreklo od matrog šampiona Beograda Maktekera, koji je u poreklo džeketa i golubova, a ženku sam kupio, babu njegovu od Laleta Mladenovića, zvanog Lale Robija. Ti golubi su mi dosta doprineli, baš ta Mavijanka od Laleta je onaj učinila svoje, da golubovi idu u vis veoma brzo i lete kružno i jatno. Mavijanka je u poreklu džekite golubova i od pokojnog Ćaleta Mavijanka, to je devetka. Inače, to je taj par mojih poznatih, Mavijan 62 i Silberka Šanokrila od pokojnog oca. I ta linija se izuzetno dobro pari. Od njih imam tu nekoliko sinova, unuka, čerki koji su u priplodu. Taj golub već na izdisak, broj 5, 2010. Inače, odličan golub, odličan par golubova. Sada ću vam pokazati njihovog jednog sina, drugog sina, čerke. Mada su svi u toj liniji, ali ima i linija preko te matre Silberke, to su malo blešći Mavijani, svetliji. Ovo je njegov sin što leže na mladima, koji izvodi već godinama odlične golube. Čak sam i poklanjao mom povratimu Miši u Pilasevi, koji golubi leti po 45 sati. A ženka je kombinacija mojih golubova i Milije Stojanovića iz Kragujevca. Ovo je drugi sin od matru Majana Petice, brat od ovo gore što smo pokazali. I to je isto odličan par golubova. Mavijanka, ženkava 35-ica, ona je isto u liniji Tysona, pošto je izuzetno blizu palim golube u krvnom srodstvu. I oni mi isto daju izuzetno lepe i odlične golube. Golubi su silazači i visile. Znači, to je rad moj od 80. godine na ovam. Ovo je treći sin ili treći brat od onog Majana Petice, onaj sin. I matura Silberka. Silberka je u poreklo te matre Šanokrile Silberke očeve i preko džekista i golubova. To je isto odličan par golubova. Sad sam počeo, posle koji znam koliko godina, da izvodim i mužjake Silbere. Oni isto imaju sigurno 7-8 golubova, 10 koji su rezultirali dvocifreno za njih par godina. Ovaj Mavijan je sinovac od ovoga Mavijana broj 5, od njegovog rođenog brata sin, i to je pored ovaj boks njegov rođeni brat 22, 21, 22.
on je uporen ovaj sa sestričinom koja je rezultirala kao juniorka ovaj, dva puta preko 10 sati i sa povuku priplodio to mi isto sigurno par golubova ovaj, u zadnjih par godina. Tako da onaj, su svi golubovi, kao što vidite, i dalje u krvnosrastu. Od tog Mavijana 21 i Miline ženke iz Kragovice, ova tačkasta gore, ova ženka uporena ovaj, sa sina od matru Majana Pačice. Ovo je Mavijana 77-ica i ova tačkasta su urođeni brat i sestra. Ova tačkasta je od ovog gore para od Mavijana sina od Petice i od one tačkaste. I oni su mi prošle godine, ona je mlada ženkica, ona je od 2018. upario se mi sa njime. I prošle godine sam izveo šest komada, svi su tu. Tri komada su letele za utakmicu, hoće da izvedu Silbera i Naudina. I Naudica, 184. pijela je bilo po redu, ona je nečupano. Ona mi je uzela zlatnu orku za opštinu 11, za društvo 11.48. Odličan par golubova. Ovaj Mavijan malo pre, 77-ica, to su rođene braća. Taj mi je letao 15.36 i letao je 7-8 utakmica dvocifreno. To su dva rođena brata, dve rođene sestre. Mavijanka 21 i ova tačkasta tekerica, to su rođene sestre od tačkaste gore, onaj i sina od Petice Mavijana. To je isto, ona mi uzela zlatnu alku, ona je pre dve godine isto kao juniorka, tako da sam upario taj par duplero. Imam jedno četiri para, maltene isti golubova, braća sa ovim sestrama ili kontra. Znači, otprilike ima četiri od jednog para, četiri od drugog i tako da imam četiri duplo para. Ova dva Mavijana 77-ica i taj 56-ica 15-36 su sinovi od Mavijana 22-ike ovog ovde. Taj Mavijan i ovaj Mavijan 21 ovde, to su rođena braća od sinovi od Tajsona, od rođenog brata od ovog matru Petice. E sad je on uparen sa prošlogodišnjom ženkicom, ona mu je unuka 43-ika. Mislim da će biti dobri, ali to je prvi put uparao sad. Trebalo bi, jer sam pario već to ovaj parenje. Ovo je prošlogodišnji tačkasti, ovaj mladi. Isto od tačkaste i sina od Petice, sa čerkom od 22-ke ovog dole. Taj je prošlogodišnji golub, isto tu očekujem, to je novo parenje, ono je odlične golubove. Ona je već bila u paru, otprilike u toj kombinaciji izvodila mi odlične golube koje su rezultirali. I sad ovaj mi golub je zapao za oko prošle godine kao junior i njega sam ostavio. Silberka ova, 44, i ova dole, levokrila Mavijanka, to su rođene sestre. Čerke od tog Mavijana 22-ke. A Mavijan ovaj, to je 60-ica, isto od tačkaste i tog Mavijana sina od Petice. Taj par je već godinama u paru i jedan od boljih parova u grupi. Ovde je par golubova. Isto Tajsona, ali od trećeg brata koji je malo zanimljiv, su crnši golub od ovih mojih golubova. Tako da je tetka uparena sa 53-kom, to je njen sestrić, isto odlično od te golubi. Sad ću posle toga da vam pokažem njegovog oca i majku, to je sestru od nje. To je otac od ovog gore, malo pre što se pokazao, 53-ka i majka. A majka je rođena sestra njegove ženke, tako da je sad on uporen, ona je sa tetkom. I već su bili prošle godine u paru, ona je preprošla, ona je odlično golubi izvodili i što je bitno, opstaju.
tako da dalje. Ženka je u poreklu Tajsona, a to je taj popularni štup, što ga ja zovem, ona je, to mi je Bane Plavšić 2016. izveo, to je u poreklu što je kupio neku mužijaka od Gorana Jovića sa Uba i, i od Silberke Bane to je. Taj golub 2017. leteo za opštinu 7 let 14.09, posle toga 15.05 Srbija, 15.25 i Balkan 15.05 i terao su ga dva kupa sa po tri pera vezana, 9.56, 58 i 8.40, 50, i kao junior je letio 10.38 i njega sam povukao u priplod. Zašto ga zove Štuka? Ima izuzetno ružan rad krila, a inače onaj ide u vis, jatno silazi tačno od ozgo, ne napusta dvorište ni jednog sekunda. I leti dugačko, golubi preko snove. I sad sam ga upario sa mojom 3-4-kom, ovom Ajenkom, i daje mi mlade. Već prošle godine smo letili onaj junior i preko 10 sati sinovi i čerke od njih. To je da kažemo, tuđ golub, ba ne plašiš mi video. Odličan golub, odličan. Jedan od retko dobrih golubova. Ovo je ćerka od Matru Mavijana Tajsona petica i Mavijan četrnestica 2012. Ta je letio kao junior dvocifreno i uzem čak i zlatnu alku. I to je isto odličan par, već su druga godina kod mene u priplodu. Inače, to je unuk od tog Matru Mavijana 70-ice. To je 70.07, rođeni brat od tog petice 2010. preko Tajsona. I od tih golubova mogu da ništa ne pustim, da stavim u priplod i 99% izvode odlične golubove. Mavijanka je čerka od tog 70, rođena sestra od malo pre onog Mavijana 14, što sam pokazao, i unuk od tog 70-ice, i tako da su onaj tetka i sestrić upareni. To je isto par golubova, druga godina u paru. On ima jedno desetak rezultata i zaslužio je, on je 2014. pokusao u pripadu. To je taj Matri Mavijan 70-ica, 70.07. Taj je letao sve utakmice kao junior 2007. 8. 9. 10. se ga stavio u priplod i to su sada, to je isto rođeni brat od onog Mavijana petice 2010. od tog Matrog Tajsona, i imam tu 4-5 ženke koje su u priplodu i onaj 14-ica njegov unuk, golubovi koji su za rad neprekosnoveni. I gde god sam dao te golube, odlično leti. Čak od tog Mavijana 70-ice, kada mi je Draganče našao Mavijanku kod vas u Šapcu, pa mi je vratio jedan momak, pa sam mu poklonio sina od tog Mavijana, i pokazao se odlično tamo i kod vas u Šapcu. Ženkica je mlada, 2018. Tu mi je poklonio doktor Ristić, Rile iz Smedreva. I to sam upario prošle godine, najesen u stvari, najesen, prošle godine sam upario, izbio sam dva komada, tri, odlično se pokazuje, odlično lete i što je bitno, ostaju tu su golubovi. I on je golub na izdisaju, kažem, 2007. Sad ima jedno pile, inače punio je jaja prošle godine, svaku turu. To je čerka isto tog Mavijana 70-ice, malo pre što sam pokazao, uparena na sina od petice ovog Mavijana Matrog, 5-10 Tajsona. I to je odličan par, golubo, ona je mlađa ženka, 2015. a on je stariji 2012.
ovo je Silberka, ovo je treća sestra od onih dve Silberke što smo prikazali malo pre. Ovo, i sin od Tajsona, taj je bio na parenje kod Iksi iz Golubara, kod Milivoja u Zrenjanju, gde su ostavljali onaj traga, ovo, gde su uzimali zlatne alke i koji su se volili dugo zadržavali kod njih i kod pokojnog Radeta Božića, ovo, u Kleku u Zrenjanju. I taj je isto par, već onaj, dve godine, tri godine u paru. I odlične mlade izvode. I ova Majenka, isto čerka od Majena 70-ice, ovaj, već isto dve godine u paru sa Majenom Dusobelim pod repkom. Ovaj, to je sin, unuk od Tajsona, a inače sin od najboljeg golova mog koji je 2009-2008, ne mogu se setimo, je bio i najbolji golub Srbije i Balkana, jedno špica bio i Tajsona. Tu je i on ovaj, dole, ali već je počeo da maši. Taj golub kojeg si izdvojio je, verujem, jedan od najdražih. O kom golubu se radi? To je taj Sučić, jedno špici, taj koji mi je leteo kao junior. On je isto 2007. to je najjača postava bila kod mene u Golubarniku. Leteo je sigurno jedno 7-8 utakmica, preko 14-33, 14-35, 14-50 za Srbiju. Međutim, onaj počeo je da maši onaj zadnje onaj dve godine, pa prilikom nekog druženja u Zrenjaninu, onaj, kod Milivoja, dali su mi ovaj, neki preparat, mislim da se zove testosteron, 250, onaj, kako je bilo, ovaj, i dao sam ovaj, prošle godine i izbio mi je 4 komada. E sad ovu godinu je isto bilo prva tura, ovaj, nije zameo i sad mi sam se dao 8 dana se dao do stopce, pa sad će da vidimo da li će ove godine da izvede. Kao što sam rekao, namerno smo želeli da prikažemo klimatično jato pojedinačno ovako polako i verujem da će to biti lepa uspomena jednog dana. Dobro. Kada bi te pitao koji su ti rezultati u svemu ovome najdraži, šta bi mi mogao izdvojiti? Pa šta znam, svaki rezultat je za sebe. Sad ljudi većinom spomenuju najveće rezultate, šta je znam koji su napravili. Sam malo glasnije, ja čujem ovdje. Kažem, ljudi spomenuju najveće rezultate, to su im kao najdraži rezultati, međutim, meni ne. Meni je onaj najdraži rezultat, recimo kup prvaka opštine regiona, predstavljeno 12-51, kad smo sišli onaj 7 golubova, tri su ostale tu, možda na stajetom 100 metara i počeli da se vraći gore nešto sišla. To je bio jedan od najdražih rezultata i najduži dan kada smo terali jednu godinu, i tad sam isto imao 12-41 ili 12-51, možda sam ovdje permutao. Tada je vada Kine bio prvi 13. Sreli smo se na pobjedničkom postavlju. Da. Ti si imao koliko veše 12 i 10 ili ne. Koliko, to je isto bio izuzetan let, izuzetno dobar dan. I tad smo vršili eksperiment da mogu golubovi da se takmiče od 5 sati.
i tako je došlo do toga da Srbiju počinjemo da teramo od 5 sati ili bilo rano 6 sati ovaj takmičenje. Zato imamo sad ove tače 15 i po 16 sati, ali se omogućilo sat vremena duži dan. Kako jedan šampion poput tebe, koji ima veliki golubarski takmičarski staž, dočekuje novu 2020. godinu? Pa, ne verujem da ću da se takmičem kao što se takmičio do sada, onda su i godine i prezasićeno se, oni su tero jednu dve utakmice godišnje, tri, nego sve, od Kupa društva do Balkana. Prošle godine nisam tero sve utakmice, nešto sam radio po kući tu, pa sad opremao ono, prozori, tako da, da prošle godine sam tero sam opštinu i region, i te društve utakmice i juniori i regiona. I tako da sam imao opet koje društvene rezultate, koje savjezne, onaj 7 rezultata. Međutim, nikad u životu nisam imao toliko takmičara, većinom sačekam takmičarsku sezonu sa negde 50-ak golova, 47, 8, 50, toliko imao i samice za takmičenje. Međutim, ove godine je ostalo 115 takmičara imam koji su baš isterani, navazani, imam 70 nešto mužijaka i 40 nešto ženke. I tako, čisto me strah kako ću ja da se snađem u toj masi. Da li ćeš uzmeti? Da. Da se odložiš za najbolje. Jer ja kad spremim golove, tu je 99% rezultat, to je samo pitanje od dana. Koliko će da bude, 8 sati, 9 sati i više. I svakog golova znam, kaže pusti golove pa se razvojili ono, ma ne. Oni nisu spremni bili ni pre tome i zato to golovi radi. Međutim, sad mene strava u ovoj masi da se ne desi jedna ekipa, druga, treća, pa da se ja ne nađem u tom brlogu kao neki. Kada već imam priliku da pričam sa jednim vrhunskim takmičarom kao što si ti, o čemu drugo da popričamo nego samom takmičaru? A da li možda nam otkriš neku tajnu što se tiče same pripreme, preparata, ishrane, sve je to dosta dobro poznato. Ali da li možemo da kažemo nešto što već nije rečeno? Jednostavno, interesuje me tvoje male golubarske tajne što se priprema tiče. Da li bih htio da nam otkriješ? Pa vidi, šemu za ishranu, to sam u x slučajeva dao i prilikom snimanja, ima i u listu 16, šta znam, i dan danas isto ranim te golube na isti način. To mi je šemu 2000. godine dao Žika Marinković iz Brodske, Žika inspektor. A koliko čujem, to je dobio od njegovog kuma Miladina Jeremića iz Smedreva, ta šema. I u čemu se ta šema sastoji? Kratkim crtama. Procentalno. Čekaj samo malo, stavi mozak. 22% uljana repica, 26% prosor. 22% uljana repica? Da. Imam gore upisano, ima i ministro, ima 12% muhara, 10% ova svini kontra, 6% braorice, 6% grašak koji je proteinski na žuti, 2% grinča, 5% lani, 8% svetlo seme i 3% beli sirak. To je otprilike... Da li si ti siguran da je 22% baš od njega? 100%. 26% prosto, 22% njega repica. 100%. Znači, to je hrana koja ti da je. I svi moji drugari i prijatelji, Zaju i Milivo iz Renjina, moji ovdje iz kraja, hrane na taj način. Da li to hrana koju jedu stalno ili dodaš nešto? Ne. Ponajlje kultura koja jedino što dajem belgijsko, to je Liga Specijal grašak. Dajem im čep od vinjaka, po golubu kukuruza i dva čepa Liga Specijal, ponajlje kulturka. I rani sam dao dva čepa gervita na litar vode, ponajlje kulturka. I onda gleda slo u sredu, i onda u sredu četvrtak, petak, ta hrana. Znači čep kukuruza, čep suncokreta i čep te, da kažem, muljarice što ja zovem, do petka. U petak im samo dam umjesto suncokreta ljušteni suncokret i u subotu, prepodne, 20 sati, dam im pola čepa kukuruza, čep ljušteni suncokreta, između jedan i dva im dam opet te muljarice, čep,
to im je to. Nekad prstom ono, kako se zove Nigeri i sudarsku travu, ono 50-50%, mešamo ono, 5 sati dam, 2-3 čempana, 10 minuta, ja to. Znači, dosta crne hrane, tamne, masne. Da, da, da. Kaži mi što se preparata tiče. Pa ranije sam dao Gerv i Tavi, Korn, Mum, Blitz, Korn, međutim ne. Sada, zadnjih godina, dao sam prvo tunel koji su meni bio pokazao pre desetak kategorija, što sam i prvi počeo da ne razumio. Nekako smo dobili, ja imam predstavku, ono smo želi se neko njegov zeta. I onaj odličan je bio preparat. Međutim, onaj, zadnjih par godina, onaj, izbacio sam to sve, onaj, dajem Gervit i dajem onaj, isto kralje kutorak, onaj, dva dana za redom. Da, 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 da. I to ne dajem po čep, nego dva čepa Gervita na litar vode. I ubacio sam utorkom i petkom onaj, kako se zove, Super Power Plus, tako beše onaj... Ne, tableti. U utorak posle hrane u 6 sati dam pola tablete i pola tablete u onaj, kako se zove, u petak. Isto posle hrane. U subotu im dajem onaj ujutru ceo kupit, ako je temperatura 30 neki stepen, ako nije baš ono vrelo. Ako bude vrelo, onda sve to pomerim za jedan dan ranije, onda im dam u petak uveče kupit ceo. Pa priprema se dosta razlikuje u odnosu na pripreme koje sam slušao od prethodnog igrača. Što se tiče oporavka? Pa elektroliti, to im dajem i onaj... Koji? Da. Pa MG-ovi iz Klajićeva, MG-ovi, da, 30 grama ono, na litar vode, a i volim da eksperimentišem, uzmem recimo litar, onaj, čašicu rakije, med, što je Vladanko Tomović, ono, da, i to se isto mlepo, odlično pokazano. Ja znam da i ti voliš rakijicu kao i svi, da li ti je nekad žao kada je deliš sa golubojima, jer to ono pola pije, pola šarcu daje ili ne, oni vraćaju? Ja im dam po čašicu, oni viču još litar jedan. Da, da. Šarmo se malo, naravno. Da. A kako doživljavaš? Samo malo. Prošle godine sam imao veliku saradnju što se tiče tih vitamina i oni dosta mnogo više znaju od mene. Marko i Miloš Danilović iz Mirjeva. Ja mislim da je to budućnost golubarstva u Srbiji, ne u Beogradu. To su deca preko Slovena, opasno. Oni su uzeli od neke golube u mene, pre, šta je znam, baš imam sudi utakmicu tu najduži dan. Kod mene Miloš i tad je uzeli od mene Tysone, te matore, očevi, babe, dede, oce i majko od ovog jedna špica gola, što je 2007. što je bio najbolji golub Srbije i Balkana. I tako da čekljivo probaj ovo, međutim, ne volim ja da šaltujem u toku sezone. Recimo, kad je zašao na origano šapete, poprobaj ovo, pa oni dođe, pa mi masti tu hranu. Međutim, dođu i baste hranu, oni golubi gledaju, neće pipati, znaš, kaže, ali si ih na pumpo, neće da jedu. Gledaj, sad ima ti počistio, bacim kokoškama i bacim čep, ono moje. Da, oni jedu samo bil. I oni hrane mnogo manje golube po gramaži nego ja. Koliko tvoji golube jedu grama u pripremu? Kada jedu maksimalno? Prvi par leta, kada pustim na dijetu, imam dijete, ne može bolje da bude, kakav super dijet, 30% ječma, pilarca, 30% beli sirak, 20% žita, 10% proso i pola kilo kardije i pola kilo pirinča. Golub ne može da omršavi, nema snage da leti dugačko, uhvatiš, recimo imaš štegit ili crno, što se on skida puder, golub. 4-5 leta, pustiš ga na to i onda gorka soj ili ako nisi čisto u listu pre toga, prebaciš i novu hranu, letim ulog, idu u vis, da. I to ne, većinom, sad je došlo vreme, za njih 10 godina ne dođe ti u komisiju, ti prizna vis, ne vis, nego vis i kad počnemo treperi pred oči, onda prizna, da. I onda, da se ja ne bi zajebao tamo da imam komplikacije, razumiješ, ja sam zahvaljujući to, toj mavijenci što sam ja kupio od pokojnog Laleta Robija, od Laleta Mladenovića sa Bugodera.
napravio tu liniju golubova koja ide i nema da stane u nekom visu, recimo propisa viz, nego ide i sad ako za 15-20 minuta odu u propisa viz, za 20 minuta, pola sata, 40 minuta gube se. I onda nema da je. Znači mora da prizna kad se pogubi. Znači ležimo tu u komisiji, ja nema prigovora nikakvog, pa to je to. E, i počeo sam prošle onaj godine opet na nagovor ovoga Marka i Miloša. Izašao je, kako se zove, neki preparat. I to sam primenio prošle godine. Odlično se pokazao. I kažem dva momka koji neće da kriju ništa, recimo provička ljubav, i još šta su oni meni sve napričali, nemam bolje, valjda i godine su stigle, ne mogu ja sad da se borim. Dolaze nove snage, mlade snage, ne znam već penzione, deca ulažu u golube. Evo, prošle godine pravim je Suču da potrebim 14 sati za takmičenje, jedan i drugi. To je isti pripun, samo na dva različita mesta drži. Da ćete čuti Srbiju za njih. To su Čikatomini sinovci. Da. A mogli bi da pogledamo i tvoje terače od kojih zavisi budućnost? Da. Evo, sad ćemo da... najduži letač u karijeri, on je letao 15.47, a inače imam jedno 14-15 rezultata preko 14 sati. I ove godine sam ga stavio u priplot da vidimo da će i potomci njegovi doleti. Nastavite očajnim stazama. Da. Brat mi je bio 2011. odličan golub, međutim nije letao toliko dugo. Ovo je imao 14-21, 14-09 i to sve na 7-8, za opštinu već on leti preko 40. Brzo ulazi u formu. I nikada ne izvuče. Thank you.
Ajde, nemojte što je deda, da da Bog ovaj bude ovaj naš lepi dan. Da Bog svio, a i nam, da kažem, vaše moje legendi pišti, da kaže, živi pištolnik, da Bog što je dobro, ovaj, da, pa makar neki minut da budem bolje od tebe. Ah, kaže, to mi svi žele. Kažemo da se sad nalazimo ovde u ovoj tvojoj golubarskoj sobi. Veliki broj nagrada ovde, kao što smo mogli već reći izbrojati, kao što smo čuli, imaš negde oko 170 i preko 170 pehara, bez plaketa koje si osvajao, što je zaista impozantno. Da kažem da si ti jedan od golubara koji ima verovatno najveći broj zlatnih arhiva u Srbiji. To sa, moram slobodno reći ovako, neću mi zameriti, sa ponosom nosiš, ističeš, po tom si poznat. Da kažem da to nisu sve zlatne arke koje imaš. Znači, koliko je tačno s tvoji golub osvojili zlatne arke? 53 ili 54, ovaj, sve ovdje ima 43, ali zadnjih par godina, one, zbog kopčenja na lancu, ne može da se nauči alka, pa moram da uhvatim da se preseče lanac, pa da se, ovaj, to ću da uradim, ovaj, ta, samo na prilike toliko će da stane, 50 i nešto, i više neću ni da uzijam aktiva, ono, iz društva. I, ovaj, da ne navodim na trošak moje drugare. Da li si počeo možda malo da se grbiš od tih alkija, ta težina ne preteže? Ne. Biti sa ponosom nosiš što ponos, ti se... Sa ponosom, da, pa naravno da se to vidi kako valja. Da. Golubove smo videli, nagrade smo videli, kao što smo rekli, svi su ti dragi. 1-2 koji su ti izuzetno dragi, rezultata smo pomenuli, a ćeš mi pomenuti i drugari koji su ti ovde. Kako ne. To su ljudi s kojima se družim maltene svaki dan. Najveći prijatelj i najduže koji se znamo je Petković Radiv iz Velikog Kruga, Rade Pele. Znamo se sigurno preko 30 i kusur godina, možda i 40. Ima 40. Baš se družimo, proslave ne može ni nikoje da prođe bez mene, ni moje bez njih. I pametno se družimo. To je baš drugarstvo jedno za poštovanje. Za poštovanje, da. To je mlađa garda, Perić, opasan takmičar. On je u GSS-u, ali ja mislim da ćemo da ih izvrbujemo da pređu kod nas, da budemo svi u jednom savezu, pa da ne pričam sad ko je bolji, ko je ovo, ko je ono. Najbolje se dokazuje kada smo svi zajedno, a onda ima jedan prvak, drugo mesto, treće mesto, deseto mesto, ovako, jedan savez, drugi savez, treći savez, svi su prvaci u različitim savezima, međutim, najbolje bi bilo kada bi bili svi u istom savezu. Inače, onaj čovjek, onaj, zadnjih par godina se takmičio, ne znam tačno koliko, ovi 3-4 godine, 5, onaj, pravi zavidne rezultate. 11 sati, 12 sati, sa mladima 10 sati. Tu je Gaga, jedan od vodećih zvezdaraca u GSS-u, voli da radi veliki radnik, ali više voli da radi sa njegovim bagerima i mašinama nego da tera golub. Ako dođe situacija da treba se radi sa mašinama, golubi su u drugom planu. Nasuprot meni, ja uvatim i ne odem na more, šta ja znam kad osetim, ja to doću da leti žestoko i ja platim za more, Srbija ide, ja pošaljem decu, Mučići, ne odem, ostanem da se takmičim. Tako je bilo od 2007. godine, onda trebala viza, šta ja znam. I ona je uplatim za mene, za ženu, za dete. I ja na njušim ja to da leti sa Čegore, te godine su imao 12 rezultata. Imao sam 3 šampionske kategorije u jednoj godini traju. I ja ih na njušim da će to biti žestoko. I ja pošaljem čerku sa starijeg iz prvog raka i ja ostanem. I žena se naljuti. Ne, što sam ja uplatio za mene, ne idem sa njima na more. Ja kažem, sad mi je spala šansa da budem jedan od najboljih i hvala Bogu, posrećilo mi se da sam te godine napravio 12 rezultata, 10 su ušli u, pošto je bilo dva kupa koji se ne važe, uzbirio sam 146 bodova, da ne usetim, bio sam najuspešniji takmičar iz Srbije, Balkana i Beograda. 2008. isto sam to uradio i tad mi je onaj taj Sučić i na špici Mavijan bio i najbolji golub Srbije i Balkana.
s njegove diplome pola zida skroz, ovaj, što je osvojio za Partizan, sve preko 3-4 sata. I tako to su velika odricanja nasuprot Gage. Gaga ima neki drugi zamisao, koji su u drugom planu. Pored njega sedi moj veliki prijatelj, on je skoro počeo da duši govog Nuki. On je inače član mog udruženja. Prošle godine se prepušao počeo da drži golube. Prošle godine već je napravio dva rezultata preko 9 sati. I za malo da me uštine za šampiona društva. Međutim, ako bude imao volje i nastavi ovako, i njego daleko će da dogore. Tu su od tih mlađih ljudi, kažem, onaj Miloš i Marko, dva žestoka deteta koje će već sad ostavljaju traga, da ne pričamo onaj, recimo što za 5-60 godina, onaj, znači ih svi, Perić, Džamba, iz malog kruga, Nuki, šta je znam, tu, Peše Sumar, Pumbar, onaj počet isto oko njih podruštva se takmiči. Ja sam upoznao preko njih, ovaj se mi znao od onog izvršenja. Jedne godine je bio, imao 9 golova, tako se upoznao, imao 9 golova i pustao utakmicu. I za mene da onda sam neki roštri godine mesare. Da, i sad završio se utakmice, napravio rezultat. I otišao je kod njega i onaj, ne, i se završio se utakmice i ja kao, gdje su golovi? Kaže, evo, golovi, 9 golova imaš i ti napraviš rezultat i treći te godine, po srećinu se bude treći za junior. I kažem, dođe vam očekaj, uvara ti da. I onda da imam dva para, tri, onda mu Gaga dao, onaj sledeće godine, Bumbar prvi, zlatnu alku. Ne, treću godinu Bumbar ponovo prvi, s juniori. Šampion društva. Ovaj godin bezobraznik, mali šampion iz dva rezultata. Znači, pazi, ali dečko radi u gradsko saobraćajno, onaj pa menja smene, šifte tamo, ono i nema toliko dovoljno vremena ovaj da se bakće, ali ima volje i onaj, i ja mislim da će ono da daleko da bude. Za tebe važi jedna lepa anegdota koja je ispričana, meni je to izuzetno drago i simpatično, kada si svojevremeno provodio sat i sat pored golubova. Kako, podsjeti me, molim te, na to. Spomenuo sam malo pre ono Žiku inspektora, ali tamo dok smo bili napolje, neka transakcija bila golubova prodaje ono i on sad kao to mu skupo, znaš, kada Žiko ti ideš na posao, radiš pa nosiš pare kući, prodaješ grožđe, keo, ono, pare kući, ja ništa ne radim, sedim cijelo dan, ležim tu pod orak, ne, i gledam goluga, znaš, pa jak ti je posao, znaš, kada šta misliš, kad ljudi ujutru idu na posao, pola šest, šest, razumeš, bakalac leži na dvorište ovde, onaj, da, pogled u ruke i popodne ljudi idu s posla, dva sata, tri, četiri, bakalac na isto mesto, razumiješ, pogled, šta li misliš oni ljudi koji, onaj, koji nisu golubari žene, onaj, da, vidi onog jednika, izneli ga na sunce, ceo dan šulgirano, neće niko da ga pomeri, ostaje ceo dan na dvorištu, znači da ja ne pomeram se, to je živa istina, ovaj, verovali vi ili ne, kaže, bakalac zna svaku goluba, razumeš, čim se pojavi u tačku, ne pogledaj, kaže, redni brojalke, taj, pa da. Ili ja provedem, ako pustim golube ujutru u 5-6, nije ni bitno, ja ne ulazim uopšte cao dan kuće. Znači, ja doručkujem tu na isto mesto, razumeš, pomeram se vata klad, razumeš, pazi, ali tu sam u dvorištu. Znači, doručak, ručak i sad neka bitanga ne siđe, ja ga čekam do mraka. Ja ne ulazim u kuću. Ne, znači sve mi se danese žarem, danesem tu doručak, ručak, večer, da nije bitno. Znači, jedino što iskoristi priliku, odim do WC-a. Inače, je gledam onog putera golube, pa ode kod tebe da gleda golube, pa ode u kapić, pa ti da šta imam vidim ništa. I onda kaže, putera golube, ja ovak boje mi se, pa taj se odvojio i u pripremi. Znači, jer, ne, kaže, zašto gledaš, kaže, sad su visu što imaš da gledaš. Ne, imam doglede od 8 puta 30 do 27 puta 50. Ja, ako ga ne mogu nađe sad tipo tu, u vidokrugu, on nije tu, on je po veku, zoveš. Znači, ne može da leti uz toliko na visu. Znači, pored velike žrtve, odricanje i vreme da provedemo s golubovima, kvalitetnih, da kažem, jedinki, kako bismo poruku mogli poslati golubarima širom sveta i širom Srbije, naravno, za, aj tako da kažemo, za dati im još neki savjet da bi oni mogli... Još veći uspeh, da tako je, postići još veći uspeh.
odricanje, znači ne može da bude i golubar i lovac i šta ja znam, da radi 100 poslova, razumeš, u isto vreme. Znači ako hoće da bude golubar, znači mora, vidi, ovo, ja sam onaj x puta gledao rang listu našu, rating listu, kako da zovemo, tih vodećih golubara. Ili znamo svi mi koji su i u GSS-u i u SS-u i zajedno kad smo bili u SRB, koji su visoko plasirani, kojim poslom se bave. Ružno je reći, ali svi smo mi neradnici. Sedimo kući i provodimo, znači, 12 sati, 15 sati u dvorištu. Recimo, ja ti uzmi sad prvoga na rating listu, Kine, tako? Čovjek, verovatno kući, bavi se nekim svojim poslovima, znači u radnom odnosu. Radi, u radnom odnosu. Gde pred golubarnik kao ja? Ne, radi u firmu. Ne znam, evo, to prvi počujem. Znači, ovaj dan da je čovjek ovaj dobro situiran, znači da nije mu potrebno onaj da ide da ovo sad prvi počujem tebe. Znači, jednostavno, koja je poruka golubarima? Budite radnici ili ne radnici? Radnici u dvorištu. U svom dvorištu i da ne šeta ko je kuda po golubarima i šta ja znam, nego kad potera golubi da gleda svoje golube i onda iz svega toga proizilazi tačnost golubova. Znači, kad pustiš golube, znači tu 99% mora da bude rezultat, u zavisnosti od dana. Da li će da ti odgovara dan, da li neće da će bude manji rezultat ili veći. Ne. Evo ti, kada spomenuo sam Kineta, nisam znao da radi. Džomba, verovatno radnik koji ja. Razumeš, pa onda onaj, kako se zove, Goran Jović. Da, Šulović, radnik sa čovjek Bože, pred golubarnik, isto koji ja. To bi ne mogu potnuti kada se mi. Hvala si na hvali. Ali ti si isto radnik, brate, čisto da ti pozavidim. Pazi, pa verovatno onaj kad bi delili pehre na nivou Srbije, ja i ti bi konkurisali za prvo mesto kao neradnici. Baš ti je ishvalio. Sad ne kažem neradnici, znaš da su to bitange neradnici kao ljudi, nego ali on druge poslove zapostavlja, razumeš, i tera golube, razumeš, i to takve četvrta sezona dok to traje. Da kažem ovako, izvinjam što te prekidam, znači to nisu neradnici, to su ljudi koji su svoj život, svoje slobodno vreme posvetili golube. Svoje slobodno vreme posvetili golube, a druge stvari su stavili u zapričak, razumeš, pa je tačno tako. Jednom rečju živi za golubove, a ne živi od golubova. Da. Da li ima nešto u ovoj priči tvoje da te nisam pitao da bi želeo da kažeš? Da li mi ostalo još nešto? Posavio bi samo dame. Ne znam kako ja to da sprovedem, ajde malo mi ti... Pripadnice lepšeg pola. Da, ne? Da svoju dečicu usmere na golubarstvo. Zašto? Iz kog razloga? Zato što će deca biti pružena kući, sklanjeće se od ulici, od pružnih poroka, alkohola, droge i šta ja znam. Znači, jer golubarstvo, naročito srpsko visokoletač, ovo je vezuje odgajivača da bude kući. Znači, nije problem da bude i ribolovac, mora da ide da peca na reci, da bude lovac, mora svaki nedelje da ide negdje u lov. A golubarstvo, on je stalno u kući. Znači, sad je poenta da se ti mlađi kadrovi sklone sa svih tih loših poroka, a ovo mu je jedini način i jedini hobi koji bi ga vezo i sklonio od ulice. To je moje viđenje i što je najveći fazon ovo je što mi golubari nemamo nikakav podmladak. Gledajte proslave bilo gde i kod vas i kod nas i bilo gde dodate. To su sve sede glave, pazi, 50 godina, 60, znači vi koji ste mlađi, tamo malo možda nam pomognete da skinemo godine, ali garantujem da nam je prosjek preko 40 i ko su 50 godina. I šta je najveći fazon? Matori, golubari, znači ja sam jedan od tih 60 godina, da pričam starijih od nas, treba polako da se sklanjaju, da puste vas mlađi da vode. A ne sad recimo
uzjašnju si fotelju ili stolicu i sad ćeš ti večito da budeš burazoru predsjednik saveza, ili će budeš predsjednik takmičarske, ili će da budeš predsjednik disciplinski ili da vodiš. Ne, pustite mlađe. Sad dok smo mi još u snazi 60-ta godina, 60-ti nešto on ima, trebamo te mlađe da podučimo. Ti si isto tu 50-ta godina, za koliko imaš, pa ti već trebaš i za sebe da vučeš ovaj mlađe koji će... Mi možemo još malo da im poprimognemo, da ih uvedemo u red, razumeš, pazi, ti mlađi ljudi da se uhvate to kolača. Evo recimo, mi smo dobru stvar uradili ovaj, na nivou Beograda, većina to su bili sve ljudi 50-60 godina predsednici. Pazi, šta su oni uradili? Ja znam da si ti sad rečiti da se tema možda ova kajsija, tako kajsija te otvorila i otišli bi mnogo daleko u širinu. Ja bih ovu priču, ne da prekine, već da završimo ovdje gdje jeste, da nastavimo nekom drugom prilikom, kada, da kažem, završi se možda i ova 2020. i neke godine u buduće, da jednostavno, ovo što si rekao, godišnja skupština, bude poziv svim odgajivačima da prisustvuju našoj svečanoj skupštini 28. marta, koja se organizuje u Batočini, što smatram da je jedan izuzetan i pravi golubarski spektakl. A mi ćemo ove naše priče nastaviti da radimo i da upoznamo golubare širom, kao što sam rekao, ne samo širom Srbije, već širom sveta, jer znam da se gledaju svugde, sa upoznavanjem golubarske javnosti i golubarskog života, jer jednostavno sve ovo što je zabeleženo ostaće da živi i posle nas. Voleo bih da ovde završimo ovu priču, da pozdravimo jednim drugarskim i pravim golubarskim pozdravom sve odgajivače i sve ljubitelje najljepše ptice na svetu. To je srpskog visokoletača. Pozdravio bih mog druga Milivoja Bogdanova, to je on sam rekao, mi smo više drugari nego više od drugarstva, braća, ne braća po krvnoj liniji, nego nešto, od svega skoro je dobio drugog unuka, nisam mogu dobiti tamo, učestite mi imamo, da su živi, zdravi, srećni. I sve prijatelje, da ih ne nabrajam sad pojedinačno, ima ih mnogo, nekog ću da zaboravim, pa će da bude, nisam u namenu teo da ga spomenem. Htio bih da se zahvalim u Opštinskom savezu Grocka, koji besprekorno radi već 30 godina. Tu sam ja u tom radu učestvovao, ja i ova Balj. I to radimo baš izuzetno dobro. Prosto je Tapićina na visokoj nozi. Htio bih da pohvalim isto Opštinu Grocku kao opštinu, ali svake godine nam finansijski pomaže prilikom kupovine nagrade, shodno njihovi mogu se na 30.000, 50.000, 100, zavisi kako koliko njihovi mogućnostima. I znači, to je to. Zahvalio bih se mu predsedniku, da sam ga zvao, nije mogao da dođe, nije se javio, vratno na poslu i bio telefon pristupačan, koji svaki godine, već deseta godine unazad sigurno da deseta komisija koje savezne, koje društvene za mene. To je to. Ako bi mogli nešto mlađi i raditi... Ja bi samo nešto da iskoristim ovu priliku. Pošto je malo pre Ljuba napomenuo da nam je jedna ista želja da budemo svi u jednom savezu. Da se ne delimo više na GSS i Srbovo. Nek izmisle druga tri slova, bude šta god da bude, a da budemo svi i ovako, mi smo stariji, osipamo se, odmah kad ne ovdje. Da budemo svi zajedno isti. Jer ovde nas, najviše od nas, troje smo iz GSS, ili boje iz Srba, a ovo ono, deci iz Srba, deci. Već se družimo, što ne bi bilo, šta nam sve, ne gubimo ništa tu. A može da bude bolje i za tu opštinu koja nam izdvaja pare, znači da taknem se na te nagrade i to. A nam je bolje da jednoj isto opštini, znači nas, svi da smo na opštinu savjezu u jednom savjezu, da dobijemo te noće nagrade, ne na pola ili na tri dela, koji je jedan, pa onda ovo bude prvi. Pa ne mora svaki godin da bude i važno da učestvuješ i da ovo. Najposlovniji ovo je, kako je u Barčaj, na dobrojnoj bazi. Već samo jedno druženje.
ništa drugo ni. Možda vam se u budućnosti vaše želje i ostvari, što u stvari to nisu samo vaše želje, već to, to su želje većine golubara u Srbiji. Da kažemo na kraju, u stvari meni ostaje, da poželim puno uspeha i mladim takmičarima i starim takmičarima, ne samo rezultatski, već uopšte i u životu. Znam da ste, kao što je već više rekao, uspešni privrednici, želim vam puno uspeha na poslovnom planu, da pored dobrih rezultata zdravlja, želim vam što više zlato. Da mi se vidimo u nekim novim golubarskim pričama. Da ću...